Pozdrav svima, dobrodošli u jedan novi vlog. Ovo će biti neskriptirano, nepripremljeno, za razliku od inače kako ja to radim, ali dolazi iz herca i zato mislim da priprema neće biti toliko ni potrebna. Ajmo špica! Sada ću da izlistam neke od vaših komentara koji su jako česti na mom kanalu. Tu dole ćete i vidjet. Dok ja pričam, vi možete čitati ove komentare. Uglavnom, komentari se rade o tome, ljudi dođu na moj kanal i vide šta ja radim i pogledaju sadržaj koji ja izbacujem ovdje na širim masama preko YouTube-a ili Facebooka, nebitno. Onda pogledaju broj mojih pregleda, broj subscribera i onda kažu toliko super sadržaj imaš, a toliko malo pregleda, malo subscribera i vamo tamo. Šta mogu, to je istina. Ja i još neke kolege, ja poznajem puno super ljudi na YouTube-u, neki su astronomski popularni, neki manje, nebitno. Družim se sa njima i često komuniciramo o ovome i zašto je meni i ne možemo da odgonetnemo zašto ja nemam neku super popularnost ili vamo tamo s obzirom na kvalitet sadržaja. E sada ovo ja kažem ne zato što sam ja ovo iz subjektivne perspektive da ja mislim tako o svom, nego ovo je cjelokupno mišljenje o mom kanalu koji jest kvalitetan, morate priznati. Definitivno je puno više kvalitetan u odnosu na mal broj ljudi koji mene gleda. Ali, oni ljudi koji mene gledaju, to su ljudi zbog kojih ja pravim ovaj sadržaj koji ja postavljam na svoj kanal. Kao prvo, ja ovo radim iz jednog razloga, a to je iz ljubavi prema onome što radim. Dakle, ovo je meni hobi i stvarno je meni nebitno hoću li ja imati jedan pregled ili 1000 pregleda na klip ili 8000, nebitno. Ono što je bitno je da ovo je nešto što je meni drago. Ja kad bi gledao gubitke te, onda ja bi ovo prestao raditi. Nekom je to bilo krivo, doduši ne bilo bi krivo puno ljudi jer mene ne gleda puno ljudi, ali ne bi, to se nikad neće desiti. Ali ja kad bi prestao ovo raditi, to ja bi sebi oduzeo komad nečega što mene čini zadovoljnim, što mi je drago raditi i što ja volim, jednostavno. Tako, jedan pregled, nula pregleda, sasvim okej. 1000 pregleda, super. Ja bih volio da sam ja puno poznatiji nego što jesam, nemam šta tu ja da kažem. Normalno je to da čovjek želi da bude uspješan u onome što radi. Međutim, meni je uspjeh nešto drugo. Ja ovo ne radim da bi ja dobio pare od YouTube-a ili da bi ja dobio pare od s nekim s kim sam ja partner. Od toga nema ništa. Jer bez obzira koliko bi dobio love od njih, to ne bi opravdalo onaj trud koji ja uložim u ovo da vama isporučim ovaj videoklip i ovo sve. Jer snimanje videoklipova, pogotovo pravljenje recenzija, tutoriala i kratkih filmova što ja radim primarno na ovome kanalu, ubacim pokoj ovako vlog, meni ljudi zovu vloger, ali ja nisam vloger, ja sam antitalent za vlog, ali ima na mom kanalu i pokoj vlog ovako. Uglavnom, to ne bi moglo opravdati trud koji ja uložim u ovo. Nikad. Jer radi se o puno truda, puno uloženih sati, puno napora, puno rada, dosta slobodnog vremena. Jednostavno, to je nešto što ja volim da radim i to je jedini razlog. E sada, ako mene neko podijeli ili ako mene neko lajka, komentira ispod klipa, to je super. Ja nastavim svima da odgovorim.
I neću to promijeniti bez obzira koliko, ja kad bi imao recimo 3000 pregleda po klipu, dobio bi vjerovatno po 100-200 komentara. Ja bi nastojao da na svaki komentar taj odgovorim. Možda je lako sad to govoriti meni jer ja ne dobivam toliko komentara, ne dobivam toliko lajkova, nebitno. Ali mislim da bi našao način kako da sistematski odgovorim svima, jer mene često ljudi pitaju kako uraditi ovo, kako uraditi ono. Uglavnom u vezi snimanja, u vezi dosta stvari koje ja objašnjavam putem svojih tutoriala, ja drage volje svima objasnim to. Bez obzira koliko vam vremena uzme. Desi se nekad da neko se nakači pa krene postavljati pitanja, ono, kako ću ja zaraditi pare na ovome, kako ću vamo tamo, i dešavalo se da ljudi jednostavno ono, ne prestaju pitanja. Ne prestaju pitati, znači ja nemam puno ljudi, ono, da ja ne mogu njima svima odgovoriti, ali imaš ponekad se desi da neko dođe i da, pa recimo postavlja mi 50 pitanja. E pa sad, razmislite koliko treba vama da odgovorite na 50 pitanja, tastatura, ovo ono, tako da, znaš, to malo pokušavam da suzbijem, ono, međutim, kad vidim neko dođe sa finim pitanjem, za nešto što mu treba pomoć, ja to odmah odgovorim, odmah izdvojim vrijeme i to nikad neće meni biti problem. Osim ako ne pitate 300 pitanja jedno za drugim, ono, ne prestajete, onda ću vam reći sad stop. Ako opet nastavite, onda ćemo vas sankcionirati na drugi način. Morate slušati. Nekim od prethodnih klipova sam spomenuo, svako ko mene podijeli da ću ja, da ću mu se lično zahvaliti u nekim od narednih vlogova. To ću učiniti i ja sam zahvalan ako me neko podijeli i to je način da ja pokažem da sam ja zahvalan. Normalno, ako radite to češće, ja ću upućivati na vaše YouTube kanale, Facebook stranice, nije bitno. To će biti neka vrsta suradnje. Sada kad ja neku analizu svog kanala vršio, hvala Bogu imamo Google Analytics na YouTube-u, a imamo jednostavno da vidite koliko imate lajkova, koliko imate dislajkova. Normalno, meni je važan i dislike kao što je važan like. Želim da mi sadržaj bude dobar, da bude bolji i negativna mišljenja o mojim klipovima su meni također pozitivna. Tako da nemojte se ustručavati ako nešto ne valja, slobodno. Dakle, kad pravio tu neku analizu i kad bi gledao koliko su lajkovani, odnosno dislajkovani moji klipovi, pozivam i vas za sve da odete i da vidim. Ja imam, ja mislim, 98% lajkova u odnosu na možda mali postotak 2% dislajkova na svakom klipu. Svaki klip kad bi uzeli, kad bi sve uzeli i saželi, to bi bila ta cifra. Ako se nekom je da računat, izvolite, ali uglavnom to možete sami provjeriti. Ja mislim da je to fantastična stvar za jedan YouTube kanal. Da ima toliko pozitivnog mišljenja o svom kanalu. Dakle, ja nemam puno pratioca, nemam puno, ali one koje imam, oni su vjerni i oni su meni daju inspiraciju da ja ovo pravim. To su neke stvari što se ne mogu platiti parama ili tamo, to je nešto što je super. I ja to cijenim i, dakle, kao što sam rekao, svako ko meni dođe s nekim komentarom, nekom je treba pomoć, ja se odmah tu aktiviram, odmah nastojim da pomognem, da dajem koji savjet, tako ništa. Jer malo imam iskustva i znam ovome radu. Sada trenutno ima pravo puno ljudi koji su, šta ja znam, neko je njima rekao da će zaraditi pare na YouTube-u, međutim, to je neosnovano, razumiješ, što je njima rečeno, i svi su se krenuli skupljati, znači, iz razloga da uberu pare. Te kanale ćete odmah prepoznat. Jer jedno je kada čovjek interesira, a drugo je kad nešto radi iz nekog čefa. Ako smijem tako da se izrazim, ako me razumijete šta hoću da kažem. Taj čef nema šanse da ti njega možeš nadomjestiti bilo kakvom svotom love koju ti bi mogao možda zaraditi. A te svote su jako male, pogotovo za naše kanale. Za naše vlogere koje dolaze sa Balkana ili naše ljude koji prave svoj kreativni sadržaj na YouTube.
Ono što se desilo, došlo je milion ljudi, dakle, koji, znaš, ovako se potpisuju, znaš, sa otiskom prsta. I oni sada tu ispoljavaju svoj, razumiješ, mišljenje, njihovu viziju o svijetu, ispoljavaju svima nama da mi to gledamo. Što se tiče vloganja, vloganje je najjednostavniji način snimanja i postavljanja videoklipova. To može svakda uraditi. Ja sam napravio i tutorial o kako to uraditi, šta uraditi da vam to izgleda fino. Ima ljudi koji ne razmišljaju jednostavno, razumiješ, ne razmišljaju šta oni nama daju da gledamo, ne razmišljaju na koji način oni nama to predstavljaju. Ima likova, pazite sad ovo, ima likova koji nude nagradnu igru naprave i dadnu 50 maraka. Ako se subscribeuješ na njihov kanal. A kanal mu je tolika truba da vi mislite da je, da gledate neku zlostavljenu osobu koja je ono se ucrnila da se ne vidi identitet. E tako izgleda njihov kanal. A oni plaćaju ljudima da dobiju subscribere da bi mislili da će zaraditi na taj način. To je nerealno. Uzmi ti 50 maraka, možeš kupiti dvije lampe, fantastične, da te malo osvijetle, da se malo vidiš, da nisi neki rape victim u klipu kako izgledaš, nego fino, jarane, uzmeš to i postaviš sebe taj svjetlo, možda kupiš nešto što će ti, znaš, pomoć tom tvom videoklipu i produkciji, a ljudi subscriberi, kad vide da se ti trudiš, on će doći. Stvarno izvinite što sam ovako razdužio, ali to je, imalo sam dosta stvari da kažem na srcu i ovo sve što sam rekao stojim iza toga, to je nešto što dolazi i iz srca, zato pozdrav svima i nemojte jesti žut snijeg. Nemojte jesti ni zelene gljive jer ćete dobiti još jedan život. Svi smo mi odrasli u Zagora. Uz Blacka, Mr. Noah, Tex Willera, Alan Ford, Dylan Doga, Marty Mysteriju i tako tih sličnih junaka.